A što kasnite? Opet Aca. Pa on nikako na vreme da stigne. O, dobro jutro, direktore. O, dobro, zdravo, zdravo. Kako ste? Znaš šta je na ruskom? Imate neki deo ovde od kamere. Sad će to kolege da navesti. Znaš šta je na ruskom znači na rabotu kak na praznik? Ne znam. Ideš na rad kao na praznik. To je iz doba komunizma. Na rabotu kak na praznik. Dobro, danas je interesantan dan i za nas i za njih. Pa jeste. Ste uzbuđeni oko novog sajta? Pa jesam, kako nisam. Dugo se radilo na njemu. Koliko ga čekamo, to je uvek sve lakše. Svaki sajt koji smo do sad radili je bio lakši u planu, a komplikovaniji u izvedbi. Bukvalno. Uvek je u izvedbi bio teže. Kako sad to? To će mi biti jedno od prvih pitanja. Kako to? Jer taj problem, ako uspiju da reše generalno IT-evci, to će da bude za njih velika pobeda. Šta ima novo sa Lilijem? Znači, kakav im je status u odnosu na to kad su upisivali program? Pa, rasli su u prihodima, rasli su u broju zaposlenih, ne mnogo značajno u smislu, to su neki normalan rast od 20%. U međuvremenu Nebojša je, ovo što sam vam pomenuo malo pre, zaposlio i generalnog direktora, jer ne može on da stigne da se bavi svim obavezama, ima neke planove za dalje širenje. Tako da je zaposlio generalnog direktora koji sad treba da upravlja organizacijom, u stvari i svim tim izazovima sa kojima se susreće. Ono što znam da mu je bilo, što je novo, jer smo se viđali pre jednu godinu dana, smo sedeli, pili kafu u Novom Sadu, prelazili su u novi prostor, radili su nove kancelarije, novi prostor i to im je bio baš veliki big deal. Znam da su imali neka kašnjenja, čekanja i tako dalje, ali su napokon u novom prostoru i idemo danas da ga vidimo. A gde su oni sa brojem zaposlenih? Oni su trenutno po bilansu 24. na 34. Sad ćemo s Nebojšom vidjeti da se tu nešto menjalo od kraja prošle godine, ali u suštini negde oko 34 do 40 ljudi, ja mislim da nisu veći od toga. Da, pa dobro, znaš šta, ta industrija ima izazov sa ljudima. Nije tako strašno kao što je bilo pre nekoliko godina kad je bio taj IT skroz poludeo. To je sad malo bolje, ali u stvari njih postaviti tako da oni mogu da su posvećeni nekoj organizaciji na duži rok i da s jedne strane i s druge strane da razumeju biznis koji treba da servisiraju, to je, ja mislim, najveća konkurentska prednost koju neko možda ima. Ajde malo domaćine da nam pokažeš da imamo gde smo ovde, šta smo, vidim. Pa evo nas u Novom Sadu. Trenutno smo se preselili u nove kancelarije, ranije smo bili u centru. Tu je sad otprilike nekih 30 ljudi, gde određen broj ljudi radi od kuće, imaju hibridni način rada. A koliko ima ukupno zaposlenih? Pa trenutno je kod nas oko 20-ak i tu nam je tu kolega, isto vaš student Ivan Mihajlov sa svojom firmom u coworkingu i tamo isto ima oko 20-ak ljudi. I eto, odavde izlaze i softver za klijente širom sveta. Tako da, eto. Bravo. Bravo. A kako to sad ide sa ovom vašom industrijom? Jel više se radi hibridno od kuće ili ljudi vole dolaze u kancelariju? Pa nekako smo mi shvatili posle ove korone da rad samo od kuće nije benefit. Zato što se gubi taj neki socijalni moment i taj neki transfer znanja koji se dešava u kancelariji između kolega. Tako da kod nas postoji taj hibridni model gde iskusnije kolege imaju pravo više dana da rade od kuće. Međutim, za mlađe kolege je mnogo bolje kada sede ovde i upijaju to znanje. Pa to je isto. To je isto i kod nas. Kad mlađe kolege upijaju u kancelariji više energije od starijih kolega koji rade od kuće. Ne, ovde, mislim, evo, ajde kažem, dosta iskusnih ljudi radi iz kancelarije, tehnički direktor radi iz kancelarije, ja sam u ovoj kancelariji, Milovan je tu, tako da trudimo se da budemo, jer taj neposredni kontakt mnogo znači.
Jer ti kao stariji kolega, kada vidiš da mlađi kolega ima problem, čak i ako ti ne kaže, ti to možeš da razumeš i da mu priđeš i da mu pomogneš, a i nekako slobodniji su uživo da pitaju. Lakše im je da formulišu, lakše im je da malo to radi gestikulacija i pokažeš ko vodi i šta ti ja znam, nego kada si totalno remote. A i sa druge strane, kada nešto radiš sa jednim kolegom, svi to čuju. Zato smo svi ovako tu zajedno, da jednostavno ima taj neposredni prenos znanja. Dobro, ta pauza za kafu. Možemo da prolazimo ovuda ili ne? Može. Jel ovde? Šta me zanima, znaš šta, pored ovih tema koje imamo zacrtane, koje je Neca sa tobom dogovorio, mene još zanima da mi ovde malo pomogneš da razumemo IT industriju, šta se danas dešava, da malo demistifikujemo tu veliku famu. Imaću neka pitanja, pa nadam se da ćeš moći da mi... Pa da, mislim, dosta to je jedna industrija koja je naglo porasla i koja je poprilično nova. I u tom nekom segmentu, kada je sve bilo kako treba, mislila je da je nedodirljiva. Da. A ispostavilo se da IT nije čardak ni na nebu ni na zemlji. Pa da. Da nam ovo kancelarije, jel ovdje imamo nešto? Tako je, to je akvarijum, takozvani. Aha, hoćemo polako ka tome. Može. Dobro, Bobiću, vidim imaš pojačanje. Da. I to je nešto što je rezultat edukacije koje smo prošli, gde smo videli da jednostavno u svakoj kompaniji mora da postoji struktura koja je zadužena za određene segmente, kako bi kompanija imala stabilan rast i kako bi mogla da napreduje. Tako da smo mi posle određenih broja modula koje smo pohađali, napisali jednu strategiju gde smo definisali naš neki put za naredno vreme, 5 godina. Mada, jako je teško držati se plana, zato što je sve jako dinamično. I sa Milovanom smo imali već duži niz godina saradnju, gde je Milovan prvo bio direktor naše ekspoziture u Frankfurtu i onda, pošto je Milovan odlučio se vrati za Srbiju, to je bio logičan sled okolnosti, postigao je rezultate tamo i onda je sad Milovan preuzeo kormilo, a ja sam se vratio na poziciju programera. Tako da, vidi, to je zanimljivo. Ja sam puno upoznao već osnivača biznisa i vlasnika koji posle nekoliko godina prepuste upravljanje nekom drugom i onda moje pitanje je dobro, i šta sad ti radiš? A oni kažu, radim ono što najviše volim, a to je onda sad neko izabere za sebe ili financije ili ne znam šta, tako da ja nešto slično pripremam. Jesi ti, Milane, po struci... Ja sam po struci ekonomista, u bankarstvu sam bio nekih recimo 5-6 godina, onda sam prešao u konsulting i nekih recimo 15 godina sam u različitim konsultatskim firmama u inostranstvu radio, u Austriji i Nemačkoj. Ma najveća prednost koju možeš ti da imaš je da među IT-evicima imaš poslovno obrazovanje, jer to je ono što se meni čini da može bude najveća konkurentska prednost ili gde se najviše zakoče. Jeste. Šta je, Bobiću, sa IT industrijom? Pa, IT industrija dosta... Ja sam ponosan računar, pošto je sastanak sa IT-evcima. Da se jabuke gledaju oči u oči. Da se vidi da imam, tako je, da ne bude... Pa, IT industrija je, ajde kažem, poprilično nova industrija i onda su tu stvari išle nekim svojim tokom. U Srbiji IT industrija je samonikla. To je sve nastalo iz nekih, ajde kažem, freelancera koji su okupljali manje timove i onda su to preraslo i u neke kompanije od po 500-600 zaposlenih. Sa druge strane imamo kompanije koje su iznikle sa fakulteta, gde su određeni profesori se oko neke ideje okupljali i stvorili su velike kompanije kao što je RTRK, DMS, Schneider Electric. I, ajde kažem, to je sve raslo nekim svojim tokom. Tu se onda desio taj, ajde kažem, moment, nedostaje broj zaposlenih, fakulteti povećavaju upisne kvote i onda se to tako polako nadomestuje, ljudi rade prekvalifikacije i to je išlo nekim svojim tokom. I svi su se napalili da je život programera fenomenalan, dobro plaćen. Da, s tim recimo do korone to je bilo umereno. Kada je došla korona i kada su, ajde kažem, ovi regularni biznisi ili ovi opšte poznati, neki morali da obustave svoj rad, investitori su gledali da svoj kapital premeste u nešto što je online. To je zahtevalo veliki broj inženjera koji bi takve softvere razvijali i tu je onda došlo do jednog poremećaja na tržištu gde se tražio programer više svaki dan.
Vidi, znaš šta mene zanima, pa onda možemo da mrdamo i na ove druge teme. Iz mog iskustva, ja nisam video neki IT projekat koji smo, recimo, u koji sam ja mogao da budem uključen, bilo sa poslovne strane kao korisnik, bilo kao naručilac, bilo da je završen u roku. Kako je to moguće da se u toj industriji olako obećava prilikom ugovaranja, a komplikovano je uvek u izvršenju? Šta je tu problem? I to nema veze, to može bude SAP, a može bude i neki mali softver, neki mali CRM za neki mali biznis. Tu postoji više faktora. Prvi faktor je što softver kada se radi za određeno preduzeće ili za klijenta, obično se to radi na već nekom sistemu koji radi, na neki tradicionalan način ili koristi već neki softver. I vrlo često se u toku samog planiranja mnoge stvari previde. Ili ne dođe kao informacija od klijenata ili onaj ko ugovara posao ne postoji dovoljno adekvatna pitanja. Sa druge strane, u samom razvoju softvera postoji dvosmerna komunikacija. Na primjer, klijent kaže do septembra mi treba website za nekretnine, mi kažemo uradit ćemo u prvih 5 dana dizajn, evo ti pogledaj, ja sam na moru. 15 dana. Ne dobiješ feedback 15 dana. Pa onda dobiješ feedback pa promeniš i onda se to razvuče. To je prost primer. Postoje i problemi u toku samih pretpostavki. Znači da klijent da određeni skup zahteva, kada se to završi, kada se krene u implementaciju, ona tamo žena koja radi u administraciji 30 godina kaže pa ovo vam nije dobro, niste me pitali, niste me konsultovali tokom izrade, mi ovo koristimo na sasvim drugačiji način. Ajmo i ovo na novo. I onda je tu zapravo splet različitih faktora. Koji je procenat projekata da se završi u roku? Po nekoj statistici koju sam čuo, to je 8%. 8%. Međutim, ja imam jednu dobru informaciju. Ako vam se projekat IT završi u roku, znači da ste ga preplatili. Aha. Zašto? Zato što projekat koji se završi u roku, dati su verovatno komfortni rokovi, to je prva stvar. Kao druga stvar, ponekad se jako puno uloži u planiranje, što košta vremena, samim tim i novca. I onda kada kreneš u realizaciju, gospođa Mira iz administracije dođe i kaže pa čekajte ljudi, pa mi smo ovo sasvim drugačije zamislili. Tako da kašnjenje možda ne mora nužno da bude loša stvar i ono što mi volimo da kažemo da ti rokovi moraju da postoje, ali da smo svi svesni da će se oni, da su oni, ja da kažem, klizni rokovi. Da, klizni, da. Pa dobro, to je najveća korisnička frustracija koju, ako reši vaša industrija, ko uspe da reši to u svojoj niši ili svom domenu, ili makar u značajnoj meri da reši, taj će da ima najveću konkurentsku prednost. To je tačno. I to će sigurno nešto da reši. Da li veštačka inteligencija, da li algoritam, da li, ali to upravljanje očekivanjima je iz mog iskustva baš velika stvar. Pa i samo definisanje očekivanja je prvi veliki izazov, da ti znaš šta tačno želiš. Tu kad bi u toj fazi 0 mi znali kao firma koja treba da isporuči taj projekat šta je tačno očekivanje od nas, možda bi se to i na vreme... Hoću sada jedan argument u odbranu na nas. Da, ništa, evo to možemo da sad pričamo o drugim stvarima, ali me samo interesuje kad dođe dotle da se to pusti live, jer imate i vi kao proizvođači toga neku vrstu ponosa ili treme, ili vam je rutinski svejedno, ovo smo završili... Boga mi imamo, zato neke projekte i uzimamo. Zato što ti predstavlja profesionalni izazov i zato što to je ono što mi stalno govorimo programerima. Nemojte da tražite intelektualnu satisfakciju u tome koliko ti je težak kod koji napišeš, koliko ti je potrebno truda, nego koliko si stvorio vrednosti ljudima koji to koriste. Ako si ti napravio korisnicima pregledan website ili ERP koji im automatizuje procese, bez obzira koliko taj proces bio jednostavan, ti si njima stvorio veliku vrednost. I u tome tražiti intelektualnu satisfakciju. Šta su nam teme, Necko? Pa dobro, Nebojša, ti si nam skoro u finalu programa. U suštini malo ti se odužilo završetak programa, pa je ostavio još taj jedan modul da ga finalizujemo sad uskoro. Ali smo napisali strategiju, što je bitno, i iz te strategije su se desile neke razne promene već
u Lili od kad je ona stupila na snagu. Milovan je došao kao direktor, to smo malo pomenuli, ali u suštini teme oko kojih smo Nebojša i ja pričali gde treba da pomognemo jeste deo organizacije i ljudi podele posla, kako to sad izgleda pod Milovanom, kakva je tvoja uloga i vlasnika i tehničkog lica unutar same firme, a imamo i ovaj izazov sa u suštini zaposlenim. Kako motivisati ljude, kako upravljati ljudskim resursima u kontekstu sve mlađih ljudi, mlade generacije gde nemaju tu vrstu radne etike i organizacione kulture koju vi hoćete da negujete unutar Lilija. Tako da to su nam neke dve teme, pa da uhvatimo jednu po jednu. Pa dobro, ljudi i organizacija. Tako je. Pa dobro, ajmo da počnemo od ljudi. Šta bi nam tu bio, kako bi definisali izazov? Pa izazov je bio da se definiše za sve zaposlene jasan karijerni put. Tako da smo mi podelili firmu nekih 10 karijernih razreda, gde su za svaki karijerni razred opisane obaveze i benefiti. I jasno je definisan put kako iz jednog razreda da pređeš u drugi. I to je onda daje ljudima, da kažem, jednu projekciju kako će njihov put kroz kompaniju da izgleda. I da vide odakle mogu da krenu i dokle mogu da stignu. I tu su definisane sve uloge, od početnika do direktora i vlasnika. A jeste to već počeli da primenjujete? Jesmo, mi smo iskomunicirali, da. Kakva su iskustva, je to... Različita, ali možemo reći da otprilike 90% ljudi je bilo zadovoljno svojim trenutnim karijernim nivoom i bilo im je jasno šta moraju da urade da bi prešli u sledeći. Ono što je, na šta se, ajde kažem, nisu toliko obradovali, jeste da smo smanjili i redefinisali dinamiku povišica. Jer u IT-u, posle 2019. mi smo imali povišice svaki 6 meseci. I onda kada je došao ovaj deo, onda smo rekli, ok, jednom godišnje do 15. januara svima će biti iskomunicirano na koji način dobijate povišicu, kolika je ona, šta su bonusi, na osnovu čega su opredeljeni i tako dalje. Samo jednu stvar da kažem, malo detaljnije da uđemo u tu temu razvoja karijernih nivoa. Znači, definisani su, kao što Nebojša rekao, očekivanja i obaveze i za svaki taj sledeći korak se definišu ciljevi. To je jedan jako veliki izazov koji smo primetili, da kao prvo niko nije znao da definiše šta mu je cilj. Bilo je jasno šta trebaš da postigneš i šta treba da uradiš da bi došao u sledeći karijerni nivo, ali njima nije bilo jasno koji su to tačno koraci. Onda smo u nekim više iteracija sa njima zajedno to definisali. Tu smo, da kažem, naišli često na otpor u smislu da ne mogu oni baš to da prate, da 1001 razlog zašto to da se ne radi. Međutim, samo je tu bio problem da se krene sa tim. Onog momenta kad su krenuli, shvatili su da je to njihov u stvari benefit, da je to za njih rađeno i da tako pomažemo i mi, njima i oni nama, da taj put njihov od levela 1 do levela 10 se jasno vidi. Da, pa dobro, znaš šta je tu važno? Tu je isto važno da za tu vrstu kaskadiranja ljudi vide primere nekoga ko je recimo prešao sa nivoa 5 na 6 ili 6 na 7, a da je jasno svima, da je transparentno u organizaciji kako se to desilo. Da. Tako da nekome ko je nivo 3 može da gleda i da kaže, aha, pa meni je ovo inspirativno. Tako, ali to je izazov na početku kad nemaš te primere. Jeste, da se počne. Da, ali mora da se u jednom momentu počne, to je upravo... Jeste, i da su postavljeni meritokratski, u smislu da su ta pravila, da nisu sa levela 3 na 4 moraš, ne znam, da uradiš, da okreneš naopačke nešto da bi mogo nego da je dostižno. Mi smo to isto kvantifikovali, da ne bude puno subjektivizma, naravno ima tu subjektivne kategorije, to je prirodno, ali smo gledali da to bude kvantifikovano, da se tačno zna šta, kako i koliko i kad. I onda smo napravili za niže nivoje češće te kao feedback runde, gde pratimo progres, za senior kolege malo manje, jer njima je to očekivanje da oni to sami mogu da rade. I to dosta pomaže, to smo primetili da ne samo pohvala u smislu dobro je urađeno, nego strukturiran feedback u kom oni tačno vide šta, kako su došli do toga, da im je to neko iskustvo na koje dalje nadograđuju i dolaze. Kakve su sada fluktuacije u vašem biznisu? To u ovim granicama normale ili... Minimalne. Minimalne. Znači,
Ali to važi generalno za industriju ili... Generalno, to se vidi po broju prijava, da. Obično sad, uglavnom mlađi teže dolaze do posla, pa se oni prijavljuju, ali sad da imate navalu developera koji žele da menjaju firmu, to više nije slučaj. Pa vidi, moje iskustvo je da vam treba recimo 2-3 godine da to legne sa tim ocenjivanjima, stepenima. I to je dosta, mora da se radi jedno postavljanje ovog što ti govoriš, ciljeva, performansi, da to ljudi nauče, drugo da se to kalibrira, jer to iz prve ture i uvek ima nepoznanica, što je sistem ocenjivanja ovakava, zašto to radimo na ovaj način, neki tim je sklon da ocenjuje svoje ljude, neki šef sa nekim visokim ocenama i da gura svoje, a ti moraš da uravniš to među timovima i tako dalje. 2-3 godine, pa koliko? Nama je recimo trebalo, ja mislim, 3 godine dok je to kod nas leglo. A šta nam je organizacija? Dobro, ovo razumem. Sad Milovan je došao, kako je uopšte ta podela između vas dvojice i samom ekipom ljudi izgledala? Kakva je uloga Milovana, kakva je uloga tebe, ili imamo neku vrstu middle managementa ili kako izgleda trenutno ta struktura i podela posla ovakve firme? Trenutno mi je Milovan šef, to je podela, šalim se. Milovan je za rokove da vjeriš. Još nije ciljeve dostavio. Generalno, Milovan je preuzeo sve što se odnosi na upravljanje kompanijom, planovima, finansijama, razvojem zaposlenih, razvojem kompanije u smislu novih klijenata i svega. Ja sam se vratio bukvalno na poziciju programera. Čak i tehničkog direktora smo postavili nekog iz firme da se bavi time. Ja sam se vratio u rov, što bi se reklo, jer za to sam se školovao, za to najviše volim da radim i mislim da tu dajem najbolje rezultate. Da se vratim... Na organizaciju da se može. Da se vratim na ove 3 grupe od kojih zavisi... 3 stuba poslova, da. Znači, jedno je mi pravimo svoje proizvode. Tako je. Drugo je mi implementiramo nečije tuđe proizvode u sisteme i treće je... Consulting ili ti razvoj za klijente koji... Tako je. Okej. A kako danas izgleda? Jel sve te 3 noge funkcionišu ili... Najviše nosi ova prva. Ideja je da budu ravnopravne, polako prelazi sa prve na drugu i sa prve na treću. Polako počinjemo, to je isto proces koji je počeo pre par meseci, tako da i to će sigurno zahtevati neki period 3 do 5 godina definitivno, u kom mi očekujemo da one budu maltene ravnopravne. Bitan nam je i prvi, nećemo mi da kažemo da presečemo, čak ni u momentu kad ove dve budu mogle samostalno funkcionišemo, nećemo preseći ovu, zato što nam je to jako dobar kanal i učenja novih stvari, zato što dolaze zahtevi koje mi moramo da analiziramo, moramo da usavršavamo naše radnike i to nam je jako bitna baza, da kažemo, za učenje i naravno za cash flow. Da. Ali sa ova dva postižemo veliku stabilnost i predvidivost. Dobro. Pa dobro, vama u tom smislu treba da imate portfolio takav da može da vam nesmetano drži kapacitete u postavljanju. Tako je. Šta tu možda bude izazov? Pa ima dosta izazova. Izazov je pod jedan, kada je firma formulisana i funkcioniše tako da je 95% su zaposleni programeri, a moraš da imaš konsultante. To je velika razlika. Znači ti kad dobiješ zahtev, nije samo da ti razviješ taj softver, nego da stvarno generišeš vrednost. I tu sad jako radimo na edukaciji programera da veštine komunikacije, veštine prezentovanja i tu opet dolazimo na onaj pushback kod njih da ja sam programer, ja odradim svoj posao, ali to ne može više tako da funkcioniše. To smo primetili i to je jedna od stvari koje smo isto u ovoj strategiji predvideli, da moramo da ih razvijamo konstantno sa tim soft skills. Dobro, ali tu bi onda u stvari jedan od ključnih stvari bilo razvoj tih nekih middle menadžera, ali u stvari projektnih menadžera, ljudi koji bi upravljali timom programera na projektima u portfoliju 1, 2, Pitanje da li će u budućnosti programer kao takav postojati. Zato što kako se tehnologije razvijaju, sve manje vremena ti trošiš na kodiranje. A vrednost daješ kroz to šta isplaniraš, kako napišeš tu dokumentaciju, kako iskomuniciraš sa klijentom, kako razumeš njegov problem. I onda mi moramo da stvaramo inženjere
koji će sve manji procent vremena koristiti u kodiranju. Vi ste strategiju napisali, ali mi detaljno još zajednički nismo prodiskutovali. Ovo su sad samo fragmenti. Ono što bi svakako bila jedna od stvari je kad ste to kompletirali, a naročito ako već imate neko iskustvo u pola godine, godinu, da sednemo, da to zajedno protresemo još jednom i da vidimo šta tu mogu da budu tačke koje treba da se sinhronizuju. Može? Da, pa dobro, i da se projektuje organizacija u strateškom planu u odnosu na ova 3 stuba razvoja koja vi hoćete i u kom smeru hoćete idete, da u odnosu na to možemo da projektujemo i organizaciju, a onda i sve ove nivoje što smo pominjali. Može, ništa, dogovorili smo se. I otkud ti uopšte u ovom poslu, kako je to? Pa, ja potičem iz preduzetničke porodice. Otac je 95. krenuo u privatni biznis sa tovarištem građevinskog materijala, posle toga i sa restoranom. A ja sam nekako od uvek želeo da budem inženjer. Deda mi je pričao kad je bio mali, on je bio električar, kako je on upoznao jednom elektroinženjera i kako je to bio gospodin čovek, kako je on to smatrao da je to... Znači, s jake struje na slabu struju. Da. I onda sam ja nekako uvek želeo da idem tim putem. Srednju školu sam isto upisao elektro, za vreme studiranja i srednje sam se bavio fotografijom. I onda kada sam već bio pri kraju fakulteta, bila je odluka ili ćeš biti fotograf ili ćeš biti inženjer, ne možeš da razvodnjavaš kvalitet. I prvi posao sam dobio u Schneider Electric u DMS-u, tamo sam radio 3 godine. Za vreme studiranja išao sam u jednu privatnu školu matematike i programiranja. I to mi je puno značilo u životu i čovek koji je tamo profesor, Dragan Rukavina. S njim sam ostao u kontaktu i onda me u jednom momentu pozvao da krenem da držim programiranje u školi. Onda je došao Infostud kao potencijalni prvi klijent i onda smo se odlučili da otvorimo kompaniju. Gde idemo posle? Posle idemo u jedan mali lokalni kafić gde mi često posle posla sedimo i razgovaramo o svim tim nekim opštim temama. Ja i Dragan Rukavina koji je suvlasnik kompanije. I tamo nam je prijatno, to je jedno onako mesto poprilično opušteno i volimo da odamo tamo. Bravo, ništa. Radujem se. A pre toga, ajde pustimo sajt. Može. Ajde pritisnemo veliko crveno tu. Može. Može ovdje enter. Čekaj, imamo prvo snimanje, znači čekaj, sad mi puštamo sajt. Tako je. I ovo ovdje je tajna soba gde se puštaju sajtovi. Tako je, premijera. Može, a? Ajmo opet. Ja imam tremu. Taran, bum. Da vidimo sad šta smo napravili. Jaoj. Da li je live? To je. I čekaj, sad onaj stariji, gde on? Stari i dalje postoji na drugoj adresi, ali ćemo uskoro ceo saobraćaj sa starog prebaciti na novi, budući da se domen menjao i ceo, ajde kažem, na taj branding, tako da to je neki sledeći korak. Pa ja se baš radujem, ja verujem da je taj trud koji smo zajedno uložili da će se ljudima dopasti. Tako je. Super. Bravo, pa hvala ti. Hvala. Pa ima sigurno neki važan razlog što si nas doveo ovde, Vojiša. Pa da, ovo je jedno od mesta gde je, tačnije najbitnije mesto gde vodimo razgovore, one posle posla, gde se sve dogovaramo i komentarišemo, gde malo ponekad se bavimo i filozofijom i životnim nekim temama, ali uglavnom Dragan i ja, Dragan je drugi suvlasnik Lilija, smo zajedno 2016. počeli sa radom i od tad nam je ovo mesto, ajde kažem, glavna kancelarija. A koliko ste sad, recimo, uključeni u operativno poslovanje Lilija? Da, konkretno ja, ne toliko. Znači, uglavnom sam vezan za kadrove, za formiranje kadrova i edukativni deo. Znači, ono, kad ste već spomenuli pravoslavlje i ostalo, znači, obućar samo do obuće. I za to sam da se delegiraju stvari, jer ja sigurno ne mogu poznavati ekonomiju kao gospodin Milovan, zašto bi se ja u to mešao. Ali naravno uvek možemo i razgovaramo, znači, uopšteno o problemima, o rešenjima, znači tu svi učestvujemo bez ikakve sujete i nemamo taj stav sad ono kao matematika, to je glavno, ne, sve je glavno.
Ali momci, na primjer, sad rade na ono što smo mi gledali u kancelariji, rade na raspisivanju strategije i strateškog plana za neki budući razvoj. I ono što je deo ovog programa na kome je Nebojša je da se program završava tako što oni moraju da naprave svoju 5-godišnju strategiju i da ih mi faktički usmerimo ka tome da oni izađu sa nekim putem, mapom puta, što bi rekli ovi naši moderni političari. Tako je, slažem se. Pa mi smo tu strategiju, tačnije Milovan i Nebojša su tu strategiju razradili, ali vidite, bilo koje rešenje ne podrazumeva samo da se vi bavite strategijom. Svi razgovori okolo, razmišljanje, tako su u principu integrisani u formiranje strategije. To znači, ako vi direktno niste involvirani u to, to ne znači da nisam ja bio deo toga, da nije Nebojša, da nije Milovan. Znači, to je suština. Mene zanima koliko vi kao partner ste, na primjer, uključeni u te diskusije i razgovore. 100%. Jeste, znači, kod nas postoji ta podela posla, ali u suštini stvarno komuniciramo maltene po svakoj bitnoj temi i dogovaramo se. Ja mislim da je najbitnija stvar što mi generalno, sva trojica delimo isti sistem vrednosti. Tako je. A to je da stavljamo akcenat na znanje i možemo slobodno reći na tu neku etiku. Bravo, pa dobro, i da smo možda malo starobodni ako pogledamo druge IT firme, ali nekako da smatramo da programiranje nije svrha samo u sebi. Tako je. Nego mi smo uslužna delatnost za sve ostale. Tako je. I mi treba da pružimo drugima da njihov biznis radi bolje u tom nekom, ajde kažem, podršci kroz neke digitalne alate. I nama je akcija stvaranje vrednosti, znanje i kompetencije. I to je vrednost koju svi delimo i onda uopšte nije problem ta strategija da se napiše, da se svi s njom složimo. Ja mislim da je taj vrednostni korpus, ako se gura, to je najveća konkurentska prednost koje može da ima organizacija kao što je vaša u odnosu na retenciju i brigu i razvijenje odnosa sa klijentima. Jer to je toliki proces zahteva buduće vreme unapređenja tehnologije, da tebi stvarno treba partner koji će da zna tvoje poslovanje sledećih 10-15 godina, da se ruku pod ruku taj posao razvija. Jer to je jedna stvar, su sad, ne znam, softverska rešenja ili primenjivanja neka druga, ali uopšte ceo tehnološki korpus koji se na to naslanja, ja mislim da je to najveći izazov u budućnosti. Ja ne znam kako vi vidite šta je, na primjer, najveći rizik koji bi mogao da bude za Lili za sledećih 10 godina. Ja možda ne baš da. Pa što se tiče rizika, tu moramo da vodimo računa da, ajde kažem, sama edukacija zaposlenih i njihove kompetencije budu u skladu sa vremenom. I da se malo taj sistem vrednosti koji mi gajimo prebaci na njih. Jer u trenutnom svetu materijalno je postalo primarno u tom sistemu vrednosti i onda tu ne postoji žara kada nešto radiš. Kada završiš projekat, kada nekome uradiš neku automatizaciju, unaprediš proces iz našeg ugla. Znači, naš izazov je da to što mi gajimo kao vrednost moramo da prebacimo na svoje zaposlene, a tu imamo jako veliki problem zato što okruženje nije takvo. I onda oni u okruženju gledaju, tačnije vide, ajde kažem, lakši način da dođu do neke možda materijalne satisfakcije ili sve, a mi gledamo na duži rok. Jer neko moje mišljenje je da za nekih 10-15 godina u našoj industriji imat ćete ljude koji su vrhunski plaćeni i imat ćete veliki broj ljudi koji će biti plaćeni isto kao i službenici u banci. I sad je bitno da mi te ljude usmerimo u ovu grupu koja će moći biti vrhunsko plaćena i da imaju satisfakciju u svim sferama svog života. Tu pokušavamo da skrenemo motivaciju sa te finansijske komponente na onu unutrašnju, onu što kaže intrinsic motivation, da imaš neki smisao u firmi, da to što ti radiš vidiš da neku vrednost donosiš, jer to je, da kažemo, čak je rađena, ja mislim, i neka psihološka analiza da finansijska motivacija, efekat je najduže do 3 meseca, a osjećaj smisla je nešto što je stabilno, znači nije turbulentno, već ima neki duži rok delovanja. Ja mislim da organizacije koje su smislene, koje imaju, razumeju jasno šta im je svrha i smisao, da će one da prežive svaku moguću krizu koja može da bude, koju znamo i koju ne znamo. Vi ste renesansna ekipa koja se bavi IT-em i automatizacijom poslovanja i meni se tu sviđa da ja nalazim neku sličnost sa nama, to je ono
teži put je bolji put i ko se drži čvrstog sistema vrednosti i uverenja ima veliku verovatnoću da će duže trajati pod pretpostavkom da je kako tako samo održiv. Znači onog momenta kad je tebi glava iznad vode ti imaš pravo da biraš kako ćeš da radiš. I sad vi ste za 10 godina to svakako prošli i razne krize i tako dalje, ali evo, to bi mi bio, onako kako pričamo, to bi mi bio neki glavni uvid. Lepo smo se proveli. Jesmo, lepo je da smo obišli Nebojšu, meni on bio baš zanimljiv kad je došao na Bolji biznis i drago mi je što sada, evo, posle 3 godine koliko je kod nas, je uspeo i da napiše strategiju i da uzme dosta od programa i da se vidi jasna promena njegove firme. Ja sećam kad je on ušao kako je to izgledalo, a kako je to danas. Ne, skroz su neobični. Gledaj, meni je bilo baš zanimljivo i on i Milovan, a naročito Dragana. Nisam znao da on ima u stvari da je njemu partner u biznisu, njegov mentor iz gimnazije. To je baš divno. Jeste, i to je sigurno retkost. Ne verujem da ima puno takvih primjera. To je neki model za koji bi mogao, kažeš, vidi, voleli bi da ima više takvih. Zanimljiva ekipa. I drugačiji su u smislu, znaš, kao da bi rekao da nisu neki pravi, kako bi rekao, IT-evci s dušom, otprilike, neka takva, IT-evci sa svrhom. Da, imaju, totalno su nekonvencionalno. Znači, kad pogledamo kako izgleda ona predrasuda klasičnih IT-evaca i kako izgledaju oni, to je stvarno totalno drugačije. Jest. Pa dobro, a ovo što se tiče posla, dobro da je on tako malo požurio sa strategijom, to im je očigledno bilo važno da napišu, ali to mora još da pretresemo. Tako je, pa dobro, ono što smo zaokružili vamo jeste da oni na 3 ona nivoa njihovog razvoja portfolija u kom smeru hoće da idu, da tako projektuju organizaciju, a da vidimo i one nivoe napredovanja u karijeri, što smo gledali da se možda potencijalno smanje na nekoliko. Meni zvuči, taj pristup mi zvuči krajnje logično. To što su oni rekli iz nivoe, da vidimo, to je možda malo pre ambiciozno, možda nije potrebno, tu bi možda mogli da ih olakšamo i da vidimo šta mogu da budu tu potencijalne sinergije. Ja mislim da tu stvarno ima između našeg poslovnog savjetovanja i onoga što oni rade, da ima baš dosta dodirnih tačaka. Sigurno da. To bi mogli da malo razmislimo i da gledamo kako bi to moglo, na koji način da se integriše. Dosta su oni nama slični. Jesu, pa dobro, idemo naredni koraci da se ja čujem sa Nebojšom, da mu postavimo neke rokove do kada da nam uradi reviziju strategije i da popričam s njim o nekim idejama što se tiče te zajedničke saradnje, pa da se onda opet svi skupimo, i Dragan ako bude slobodan, njegov mentor, pa da svi zajedno pričamo šta bi mogli zajedno da radimo. Može, tako ćemo. Dobro, super. Dogovor je pao. Odlično.